Ljudi, situacija se dešava. Veštica. Ljudi, Bler, veštica iz Blera. Evo, gledajte ovo. Pogledajte vi ovo. Ovaj čovjek je ustao. Malo zadivljala veštica. Znači, ovaj čovjek je stariji od Lepenskog vira. Pogledajte. Dulovsko sinje. Sava Savanović i Suvodov. Rusi, nemojte da se plašite, ovo su još uvijek Srbi. Nije nivo Sava Savanović. Ovako izgledaju pravoslavci. Bože. Posle te kafe... Evo vidite. Ne, to. Izveštaj. Nemoj, to neko dan ovde. Popili su špricera. Koliko dana slavimo godina u Suvodovu? 20 litara špricera na 3 čovjeka. Kakav im je holesterol, pitam se.